sliku kakav je Mijana manipulator. Ne manipulator, kako me napušava. E, gle, napušava me. Ima razloga. Rekao si manipulator, gluva nisam. Gledaj, ima razloga nekad da me napuši. Vređa me bez da joj išta kaže. Lažeš, bre, kao pasaj. I sve vreme, e, ovo njeno ponašanje. Kaže vam, ja bi sam sebe strpao u ludnicu. Evo ja. Možda skontaš da si za to kad izađeš, kad vidiš svoje klipove. Da, i kad ti vidiš šta možda si sve skontaš radila. Ne, ne. Možda. Ja ću zbog tebe u ludnicu, ne zbog mojih klipova. Zbog ovoga što radiš. Ovo je vrhunski, vrhunski, gledaj, ovo njeno. Oskar. Oskar Buraz. Šta, glumica? Pa ovo što ona radi i svaljuje sve na mene. Meni je samo to problem generalno, jer ona neće da kaže svoje greške. Evo kao malo pre, on se kaže nadurio bez veze. Spremim klopu, stavim za sto, uzimam svoje, donesi sir, donosim sir, gurnem ovako na sto, preko stola da se vratim da donesem moj tanjer. Ona meni, šta mi bacaš sir? Džangrizava. Razumeš? Pa da, šta mi pacaš? Ja kažem, još će da ispane gađan te sira. Ne, postoji za to. Ja uopšte neću se raspraviti. A ona, evo, malo pre se nije nadurio bez veze. Nije tako bilo, nisam mu se ružno vratila. Pitala sam da je na elektrisa negativno. I pitala, što bacaš, šta ti je, što si nervozan? Što se ne... Odmah je počeo da nešto tu, a... Ali sam kriv. Ja rekao, dobro, izvini, samo sam nastavila, nisam ga uvredila, nisam se ružno vratila. Tako da i za to... Jesi se ružno vratila. Ko prati, videće sve. Nemam uopšte potrebu da se pravdam i da dokazujem, jer znam da se sve prati, tako da ja pričam... E to, sve se prati, nadam se, stvarno, majke. Kako jeste, on svoju stranu i to je to. Svako može proceni šta je istina, šta nije. Majke mi, nadam se. Dobro, Mijana, hajde da čujemo i kumašina. A, evo ga, kum nije dugme. Gde si, kumara? Evo me, Dare, ajde, ja ću iskreno da pričam, pošto Mijana... Ajde. Sad ću ja, čekaj da složim. Pošto je Mijana lažov, on je iskren čovek koji nikada nije slagao. Da probam ko Mijana, čekaj da stanem. Zdravo, dobro. Zdravo, Nenade. Sutra će se održati uživo na televiziji Pink svadba decenije. Kakva su tvoja osećanja, kakva su tvoja očekivanja? Sprdeću se s tobom tako sutra, ozbilji se. O, boli me, baš jaje. Nemoj se sprdeći. Pretnje, pretnje, gledaj. Ja sam na te pretnje toliko naviko kružio, te meni pretili. Te ubit ćemo te, te ovo, te ono. Jebote, ja živim. Ja sam pretila, nikada nisam ništa uradila povodom toga. Ja ne znam, Dare, šta se ovo dešava. Samo neke pretnje, znaš kao. Nemoj sutra da mu imitiram da vidi on šta. Pa preti ti i ona, preti ti mladoženja. Pa neka prete uzajamno, pošto se podržavaju uvek, imaju moj blagoslov, znaš kako se ono gaš. Ja, kad te budu uhvatili njih dvoje pod ruku pa pobegnu sa svadbe, odbegli mladenci. Gledaj, samo da kažem nešto, Darko. Šta god da uradi, radi sebi i ne radi meni. To je to. Tako da neka prete koliko hoće. Nenade, kakva su tvoje očekivanja? Vrhunska, mislim da će biti jedna super žurka. Jako sam, Darko, srećan. Ovo je... Pa Nenade, rekao si mi pre minut da ćeš pričati iskreno. Pa evo iskreno, Dare, nešto što sam čekao jako dugo, da se moja devojka uda za bivšeg partnera. Mislim da je to san svakog dečka koji je u vezi s nekom devojkom. Mislim, šta da ti kažem, Dare, jezivo. Posle kad kažete da spaju ovog s ovim, onog s ovim, već sad ti si rekao da je ona glumica. Ona je rekla da ćeš ti sutra najebati. Ne, jezivo, Dare. Što vas ljudi ne vide zajedno. Jezivo, Dare, samo mi je krivo što Mijana kad god ustane, ja ne znam, evo, ja se iskreno nadam da sve ono što radimo i što pričamo, da je sve zabeleženo. Ako sam ja toliko loš, okej, zabeleženo je, da vidimo, ali ja mislim da ključne stvari u njenom izlaganju uvek isključuje te stvari koje su ključne. Sve ono što je izrečeno, zbog čega dođe do situacije gde se mi svađamo, raspravljamo, ona samo... Ono konkretno na kraju, uzroka nema, razrade nema, imamo zaključak, Nenad je izvilenao, to je to. Šta da ti kažem, Darko, jezivo mi je, nisam raspoložen, nisam srećan zbog toga, ne vidim da bi bilo, koje osobi bilo prijatno da je na mom mestu, iskren da budu. Jasno, ja to kapiram, da. To je onako u nekoj blagoj formi, da ti kažem, eto kako. Rekao si da si smoren zbog svega, sve ukupno i generalno, s druge strane i ti si rekao, a i... Reći ću većina učesnika da je Mijana nikad sretnija. Ja ne mogu da reagujem. Ne, svađaju se ljudi, nečem ništa. Ljudi, zamolit ću vas da se utišate maksimalno da bismo Ša i ja nesmetano komunicirali. Dakle, rekao si da si smoren, ubijen u pojam. S druge strane,
Ti si primetio, kao i većina učesnika, da je Miona nikad srećna, nikad raspoloženija i da jedva čeka tu svadbu da je srećna što se bude u reality, u zadatku za bivšeg. Jel tebi to govori nešto? Pa nju radi ovo. Ja sam rekao da nju radi apsolutno. Nije ona devojka koja je meni pričala o plasmanima, o nekim procentima i nešto. Apsolutno nije, ne mogu. Neću da grešim dušu, rekao sam ti, bit ću maksimalno iskren. Ali da je radi, ovo sve radi je da bude... Izgasirala se, hoćeš da kažeš. S obzirom na to da je ušla, da se pokaže, pa znaš, zbog karijere sve to da bude propraćena, primećena, sve to stoji. Naravno da je radi da bude u prvom planu, to je to. Ali ja kažem, bez obzira na to da je situacija takva da je bilo ko, dajem ti primer, Lakić, Luka, ne znam, Uroš, kogod, šta god, kogod da je sutra na mestu njenog bivšeg partnera, meni bi bilo lagano i zadatak i bukvalno bi se ja zezo i bukvalno bi pravio fore sve, znači, na maks ono moje, kad upalim mod za jebancije, ali generalno ta doza raspoloženja i sve to vezano za svadbu mi je neočekivano iskreno od nje, to moram da budem iskren. Razumeo bih, hajde da je bilo ko drugi na njegovom mestu, tad bi razumeo skroz sve to ovako, ne znam, i previše euforična za ovu situaciju. A šta ti to govori? Je li ti to njeno ponašanje kazuje nešto i šta? Pa ja ti kažem, Dare, evo, jedno što pričamo mi tamo i ponašanje naše van ovog crnog stola i onako sa strane, ja kažem opet kad se osamimo i sve to je jedno. To je ono što mene održava u odnosu. Sve ovo drugo mi muti um i to je ono zbog čega ne mogu da budem raspoložen i sve ono što mi stvara sumnju na što ona kaže, a ti si labilan, ti menjaš raspoloženje u pola sata. I ne menjao raspoloženje u pola sata, mi sednemo za sto, evo ja sam sad očekivao i opet ovde kad stane da će i pričati onako ok, sve to i reći, jebi ga, grešimo oboje, ajde da gledamo da to izguramo maksimalno, nego... Svaki detalj ti je samo da budem ja najgori, ja ludak, ja ovakav, ja onakav, a ti si sa mnom u odnosu. Ništa mi nije jasno, ne vidim poentu, ok, ja sam to definisao i Marku malo pre, poenta je neko mora da bude loš, da bi neko ispao dobar. Ja to kažem. U ovom slučaju njih dvoje su u ovoj situaciji dve osobe koje su dobre, tu je Nenad koji smeta, koji je jedna loša osoba koja je loš po ovaj odnos koji smeta njihovoj ljubavi nekoj koja je u vazduhu, koju svi vide. Ja sam to definisao, kao to sam rekao Marku, to ti je kao kad lepa riba povede ružnu drugaricu sa sobom. Da bi ona bila, da. Da bi ona izašla u prvi plan i ja sam to Marku definisao da sam ja u ovom slučaju jedna ružna riba i to je to. Da, tako da ovdje ispadamo. Da, ja sam ona brkata u društvu. Ono što ima brke što nije uspjela da onim tračicama skine, tako da se definitivno sad osjećam kao deveruša. Deveruša, da, tako da, koliko god to smešno zvučalo, možda je opis smešan, ali jeste tako. Ali suština je bolna. Da, suština je bolna. Ne vidim kod nje, sem, ne vidim kod nje poentu da toliko omalovažeš osobu sa kojom si, da u svakom smislu gledaš da spustiš osobu s kojom si, da u svakom smislu ti gledaš u svakoj situaciji da krivicu, da li si ti kriva, da li ja, svališ na osobu s kojom si, zar nije poenta da jedno drugo dižemo, da jedno drugo branimo, ma čak i u situaciji ako smo pogrešili nekoj i da, kako se zove, stanemo jedno s drugo. Nije mi jasna ta poenta. E, to je poenta koja mene buni, koja meni s jedne strane ukazuje na to da hoće Nona Pangara, ajde Nenade marš, sa druge strane opet gledam, ajde, kao hoće nekako da opravda sebe svuda, kod svih, da ni u čemu ne greše, da je sve ovaj manijak Nenad kriv. Ne znam kako da ti objasnim, da li zbog roditelja, da li zbog, ne znam, da u narodu ne bude tako da ona greši. Pa dobro, ti si često optuživao. Da li zbog bivšeg momka, da li zbog čega? Evo, Dare, ja moram narodski da se izrazim, mislim, pola 12 je. Pola 12 je, da li mogu da se izrazim onako narodski? Da bacim psov. Evo, iskren da budem, nemam pojma šta se dešava. S jedne strane, razumem kad smo tamo, rekao mi je, si ti siguran da ću ja doći kod tebe, tvrdim ti to stoji, nema šta god da se desi, izguramo ovo i idemo kod tebe. I ja se držim toga, eto, znaš, nek sam mali Neša, debilko, šta god, kako god, ali ja se držim za to
Eto, kao ono kad su se kešali na tramvaj u doba ono naših roditelja, znaš ono, moj čale i klinci kad su bili kad se kešaju na tramvaj, ono, svi plate kartu, a mi nemamo za kartu pa se kešamo na tramvaj. E, ja sam onaj lik što se kešao u ovoj situaciji za tramvaj i vozi se da ne plati kartu. Eto, tako se osjećam, držim se za to. I šta da ti kažem, Dare? Eto, verujem u to, to je jedino što mi je preostalo. Iskreno da budem. Jer sve ovo, njene izjave ovde, njeno ponašanje za stolom, čekaj, da li je jača, Nenade, da li je jača ta tvoja vera, taj tvoj subjektivni neki osjećaj ili sve ono što vidiš svojim očima, čuješ svojim očima i što ti kažu drugi ljudi? Pa je ta vera. Svakako. Koji se ne bore za nešto, ja opet kažem, eto, borim se za to. Ne bih voleo da je uzalud. Ako bude uzalud, koliko god si ovde, ali budemo ja, videli. Pa mi se ismejavaju me ovde, sve to stoji. Ovoj, i trebaju na neki način. Ako svi vide jedno, ja vidim drugo. Ja opet kažem, bit će mi krivo, bit će mi jako teško. Ali, naravno, život ide dalje i mora da prođe i to loše. I to loše mora da prođe, tako da ja se nadam najboljem, ali... Zbog svega ovoga što se dešava, očekujem i najgore. Tako da, ono, imaću jasnu sliku po izlasku odavde i nakon razgovora sa njenim roditeljima. Sada ovo što se tiče njih dvoje, šta god, kako god, ajde, ja sam rekao, verujem njoj, bez obzira na sve, rekao sam, nije ni kreta, ne trebam ni ja, to ste apsolutno u pravu i slažem se svima da ja govorim šta, kako treba da radi. Vidite i svi kako se ponaša ovde, kako razgovore, kako priče, kako neke situacije, kako ume sve, barata lepo rečima, sve mimika, sve top. Ja kažem tako da mislim da je sposobna ako voliš... Što bi tvoji ovi fanovi rekli, prava zmijona. Pa eto, neki zmijona, ako kažu tako, ja ne mislim da je zmijona, ali kažem da je vrlo vešto u mnogim stvarima što se tiče realitija, što se tiče svega onoga što pokazuje ovde za realiti, je to top, za mene to nije. Ali eto, sama zna kako treba da se ponaša i kad voliš neko kako trebaš bez da ti neko nešto kaže, ok, ja sam možda i kretan koji sugeriše i stavlja do znanja neke stvari, ali mislim da bi ona isto radila, koliko god ona bi ustala sad i rekla ja to nikad ne bih radila, a onda padne na nekim glupim stvarima oko šampona i oko neke gluposti, mislim ono da ne bi trebao nikom ništa da zamera, a video bih je da je u situaciji u kojoj sam ja trenutno, mislim da njoj tek ne bi bilo svejedno i da bi možda bila i gora nego ja u ovoj situaciji. Ali eto, pametna je, pa nek gledaj, pustiš, znaš kako kažu, i to jesu, pametni ljudi će uvek reći, pustiš pa vidiš šta se dešava i znaš na kraju na čemu si. Kad pričamo o tome, ljudi svi kažu i ti sam kažeš da nemaš poverenja u Mijonu. I svi te savjetuju i ovi koji te vole...